bitno energiju da date. Sad bi bio red da vam kažem moje ime. Pusti to! Mi u ovoj predstavi govorit ćemo kroz rime. Mi došli smo sa zadatkom jednim, ali vrlo vrednim. Iz daleke zemlje došli smo čak da vam damo zadatak koji malo nije lak. Mali test stavit ćemo pred vas, a kultura neka čeka spas od vas. Likovi razni sa scene ove izaći će kao test za događaje nove. Čuvari kulture, postanite vi, jer je kultura nešto za što živimo svi. Kada kulturu sa nekim deliš, eto ti razlog i da se veseliš. Kroz primere razne pokazat ćemo vam mi kako kulturu izbegavate svi. Kulturi svako okriće leđa, pa kako ne shvatate da nju to vređa? Idemo sada, ne časimo časa, kulturi je potrebna ogromna doza spasa. Sačekaj samo, mi čuvari kulture imena nismo rekli, pa to je kao da smo deo sebe odsjekli. Moje ime je Tura, A ja se zovem Kult. Spojtove rečima neka počne žur. Dobar dan, da li znate koliko je sati? Šta te briga koliko je sati? Dobar dan, da li znate koliko je sati? Hajde idi negdje drugde, pa mlati. Kad vam neko priđe, ljubazan i fin, nemojte se ponašati kao mamin razmoženi sin. Odgovor treba da date, kažete koliko znate. Oh, pogledajte, gospođo, što ogroman teret u rukama nosi i pokušava gravitaciji da prkosi. Pomoći se njoj mora sa mesta. Kultura se ne rađa, niti stiče, manjim se glupe priče. Dobar dan, gospođo, primijeti da vam pomoć treba, ukoliko pomogne mi, ja biti srećan da nema. Hvala ti, hvala, djevojčice mila, uvek mi tako ti i ovi tvoji drugari, kulturni bili. Hvala ti, hvala za sve ovo, jer i vi ste meni iskustvo novo. Jako je malo takvi kao što si ti, a tvoj primer nadam se da sljedeće svi. Ljubaznost je danas jako bitna stvar. Nekome može pomoći da se u srcu popravi kvar. Poštujte starije, stariji će poštovati mlade. Lepe stvari treba da se rade. Nekome može ulepšati dan, kako vam deluje, kao nešto sitno. Ja izgovaram ružne reči, niko ne može mene da spreči. Ja izgovaram ružne reči, niko ne može mene da spreči. Ja izgovaram ružne reči, niko ne može mene da spreči. Od ružnih reči boli me uho i boli me glava. Kako ovo uopšte neko dozvoljava? Rečnik naš vrlo je važan. Kad izgovaraš ružne reči, nisi uopšte snažan. Malo magije upotrebiti se mora. Pozvući ćemo magiju koja se nalazi iza 7 brda i 7 gora. Ona će pomoći da ružnih reči bude sve manje. To će popraviti u našem društvu stanje. Magiju zajedno pozvući ćemo svi. Jeste li spremni na to vi? Hajde publiko! Čiribu, čiriba, čiribu, čiriba, čiribu, čiriba, čiribu, čiriba. Ja izgovaram lepe reči. Niko ne može mene da spreči. Magija vaša ne bi pomoći pružila. Da nije bilo nje, ja se sad sa vama ne bih družila. Mi izgovaramo lepe reči, niko ne može nas da spreči. Mi izgovaramo